Dakle, zaista veliki dan, barem što se tiče ova dva pozorišta, s obzirom da prvi put u istoriji ova dva pozorišta zvanično radimo koprodukciju. Dakle, jedna ozbiljna stvar, barem što se tiče Narodnog pozorišta Niš i Narodnog pozorišta Pirot. U ovom trenutku Narodno pozorište Niš je manjinski koproducent. Dakle, Narodno pozorište Pirot je mnogo više angažovano na ovom projektu nego Narodno pozorište Niš, ali svakako Narodno pozorište Niš kao centar, odnosno Niš kao centar ovog regiona i čitave jugoistočne Srbije i Narodno pozorište Niš kao jedno od najvećih pozorišta u državi Srbiji je apsolutno spremno da se uključi u rad svih ostalih pozorišta i da da svoj doprinos. Svakako produkcija donosi neka nova iskustva, donosi neke nove energije, donosi neka nova znanja. Gospodin Stevan Bodrža, koji je radio nekoliko predstava u Narodnom pozorištu Pirot, radio je i u Narodnom pozorištu Niš, i to divno iskustvo i divna saradnja koju oba pozorišta imaju sa Stevanom Bodržom je proizvalo i ovu saradnju i ovu koprodukciju. Velike naše spisateljice, Biljane Srbljanović, i tekst koji je već ovenčan čitavim nizom nagrada do sada. Verujem da ćemo imati dobru predstavu, jer da ne verujemo, svakako ne bismo ni radili ovo što radimo. Premijera je, kao što ste čuli, 15. novembra u Pirotu, pod uslovom da sve bude u redu, zato što živimo u potpuno sumanutom vremenu i čovjek više ne može da obeća ništa, da tvrdi sa sigurnošću da će tako da bude kako je rekao. Oko 20. novembra bit će u Nišu, dakle odmah nakon Pirota premijera je u Nišu i nadamo se da posle toga ova predstava imaće svoje predstavljanje i na drugim scenama u Srbiji, a verujemo i u regionu. Dakle, kao što je Grada rekao, sva pitanja spremni smo da odgovorimo i svakako da pružimo dodatne informacije ukoliko je to potrebno. Da napomenem da ovu predstavu pomaže Ministarstvo kulture i informisanja, što je jako bitno da istaknemo, zato što se pokazalo da Ministarstvo kulture i informisanja i tekako vodi računa o razvoju pozorišne umetnosti i to pokazuje na dnevnom nivou i to želim da istaknem svakako kao aktuelni upravnik Narodnog pozorišta Niš i aktuelni predsednik zajednice profesionalnih pozorišta Srbije.